Ana Đorđević je akademska slikarka iz Aranđelovca. Možemo da kažemo domaćin ovde svim slikarima koji su došli da stvaraju u okviru četvrtog saziva likovne kolonije u Orašcu. Ana, kako ste vi videli ovu koloniju i šta možemo da očekujemo iz vaše beležnice? To ćemo tek da vidimo, ali u svakom slučaju tema koju nosi ovogodišnji saziv kolonije je negde u skladu sa nečim što ja radim i sa nekim ličnim istraživačkim radom koji je uvek prisutan u mom umetničkom stvaranju, sa nekim poniranjem u sebe. Moja umetnost je prilično intimna, lična, tako da negde zapravo to i jeste odabir naše selektorke nije bio slučajan. Ona je znala koga bira i zašto bira, tako da eto negde ja sam srećna što je upravo ova tema takva kakva jeste i mislim da će mi vrlo odgovarati u oblikovanju mog rada. Da li imate viziju kako treba da izgleda slikareva beležnica? Slikareva beležnica zavisi od slikara, ali tako je. Sada, ovih dana mi smo prvo prosto sakupljali neke vizualne utiske i utiske svake vrste, ajde da kažem, tako da ja za sada tako imam nekakve sitne sličice koje se polako sklapaju u nekakve ideje od kojih će nastati, nadam se, jedno lepo delo. Ideja hajdučke trave kao nečega što je ovde prisutno kao prosto deo flore, ali i u svome nazivu nosi jednu ideju vezanu za ustanak i tako dalje, me negde opseda od kad sam došla. Tako da moguće da će moje delo imati neku vezu sa ovim, ali vidjet ćemo još, jer tek smo na početku. Vaše slike su vesele, razdragane, živih boja. Da li i ovoga puta možemo to da očekujemo od vas? Pa ja negde sam imala razne faze, imala sam jednu monohromnu fazu neko vreme dok sam u Španiji bila, pa su posle iz te faze izašle te neke boje, možda čak vezane za sunce Španije i tako dalje, ili za neka moja i lična stanja, i ne bih da, ne ograničavam se, ali zaista jeste činjenica da je to karakteristika moga rada, ovako generalno gledano, taj neki jak kolorit, i verujem da će taj jak kolorit biti prisutan i sada. A što očekujete od ove kolonije i da li ste zadovoljni organizacijom? Jako sam zadovoljna, smatram da je koncept koji kolonija ima nesvakidašnji u našim prilikama. Kolonije obično budu jedna brza situacija radna za nas slikare, što baš nije uvek dobro. Znači, ova kolonija negde više insistira na tome da dok smo ovde sakupimo nekakve utiske vizualne koje onda možemo u tišini svoga ateljeja negde polako da razradimo. I to mislim da je jako dragoceno. Ovde je prvenstveno dragocen taj susret sa ambijentom, sa krajolikom, sa prirodom, sa idejama koje mesto nosi i sa samim kolegama. I to je ono iz čega posle mi crpimo ono što nam je potrebno za naše stvaralaštvo. A što se tiče organizacije u smislu rada koji Gradski muzej, odnosno Narodni muzej u Aranđelovcu čini u organizaciji ove kolonije, ja sam zaista jako zadovoljna i generalno moram da pohvalim ovu kuću i Tanju Vićentić što se tiče kolonije i generalno njen rad, ali i celu prosto kuću Narodnog muzeja Aranđelovca, zato što smatram da odlično obavljaju svoj posao. Milena Putnik, likovna umetnica iz Beograda na slikarskoj koloniji. Hoćemo da čujemo prve utiske o ovom našem znamenitom mestu. Pa utisci su stvarno krajnje pozitivni, stvarno je prelepo mesto. Zaista je divan pejzaž, dopada mi se taj pogled i priroda okolo je stvarno divna. Da li ste dobili inspiraciju za temu ove kolonije? Jesam, još i kad je najavljeno da ćemo doći ovde, već mi je bilo interesantno da ćemo biti na ovakvom mestu. Dopada mi se i širi pejzaž od ovoga, i Aranđelovac, i dve planine koje se ovde nalaze, stvarno je izazovan za predstavljanje. Koliko tema iz slikareve beležnice se uklapa u vaš koncept slikarstva i šta možemo da očekujemo? Pa mene zanima pejzaž, generalno zanima me taj fizički prostor i presek nekog fizičke osnove i našeg mentalnog doživljaja prostora. Tako da me zanimaju neke, recimo, tehnike mapiranja koje bi se malo shvatile modernije ili ne tako naučno i egzaktno, već neki način da se subjektivno mapira prostor u kome živim.
Jelena Ilić, akademski slikar, dolazi nam iz Zemuna. Prvo, Jelena, da čujemo utiske iz ovog našeg znamenitog mesta i šta sve možemo da vidimo iz vaše slikareve beležnice. Pa mi smo oduševljeni svi zajedno prirodom i uopšte i ljudima i ne znam, baš nam je lepo, ono, čarobno. Vi ste doneli svoje radove, ja sam... prava beležnica jednog pa slikara, šta predstavlja? Pa ovo što ja radim su više kao neki vizualni dnevnici, u stvari ja tu i zapisujem bukvalno, ali tekst služi negde kao deo likovnog jezika, kao deo crteža, ali beležim šta mi se događa i spolja i unutra, kako bih rekla, i toku jednog dana i uopšte neka sećanja, neke emotivne stvari.